sada je vreme za prelistavanje dnevne štampe. Ali ovog jutra pričamo samo o sportu, na zadovoljstvo mnogih naših gledalaca. Tim povodom sa nama je koleginica iz sportske redakcije RTV-a, Jovana Kožlović. Jovana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro nam došla. Da. E pa Jovana, da krenemo sa ključnom informacijom vezano za našeg Novaka Đokovića i njegovu diskvalifikaciju sa US Open-a. U suštini to niko nije mogao ni da pretpostavi da će se desiti. Naravno, vest jutra. Evo, svi pričaju o tome. Pa kada smo se dogovarali oko ovog prelistavanja štampa, ja mislim da će nam prva vest biti njegov prolazak u četvrtfinale US Open-a. Međutim, eto, sinoć ta, da kažem, nemila scena. Nije nešto što se tako često dešava, nije nešto što je bilo ko mogao da očekuje, pa i kad su neki drugi igrači u pitanju. Jedan, da kažem, splet okolnosti, nikako nije postojala tu namera, o tome ne možemo ni da pričamo. Niko to od nas nije očekivao da može uopšte do tako nečeg da dođe. Nažalost, pravila u tenisu takva kakva su. Dugo je trajalo to, da kažem, većanje šta će se desiti. Ja mislim, čak nekih 15 minuta sudije su izašle na teren, delegat, kada je odlučeno. Po izrazu lica Novaka Đokovića, kada je video šta se desilo, meni je negde to delovalo da je on bio svestan da može biti, da kažem, to najgore. Eto, diskvalifikacija, njemu su oduzeti bodovi. Međutim, nije izgubio ništa jer i prošle godine je stigao do osmine finala US Open-a i kazna od $250.000. Ono što je bitno da žena koja je bila linijski sudija, koja je u toj situaciji pogođena lopticom, ona je dobro, iako je se posle pojavila vest da je ona otišla u bolnicu. Ali videlo se da to stvarno nije bilo toliko dramatično kako su pokušali da prikažu. U svakom slučaju, Novak se oglasio putem Instagrama i Twittera i on je rekao da se osjeća loše zbog toga što se desilo, da mu je žao. Ali ne sumnjam da on kao vrhunski sportista i jedan od najboljih sportista u istoriji da će uspeti da se izdigne iz ove situacije. Sigurno da hoće, ali štete što je najveći favorit ovako završio turnir. Pa jest, da. On je definitivno bio najveći favorit. Ako uzmemo obzir, ni Nadal, ni Federer nisu učestvovali na novogodišnjem US Openu, pogotovo u ovakvim uslovima koji su prilično specifični. Čak se povela i polemika oko toga šta bi bilo da je prisustvovala publika. Publika bi sigurno negodovala i možda ne bi tako lako ta odluka doneta. To je tek peti put u istoriji da je neki teniser u singlu diskvalifikovan sa US Open-a. Dešavalo se to i ranije. Baš sam pronašla podatak pre 3 godine u Davis Cupu. Bio je susret između Kanade i Velike Britanije, Denis Šapovalov, ali on je s namerom tu lopticu uputio ka glavnom sudiji kog je pogodio i on je tada diskvalifikovan. Ovo sinoć je bilo stvarno slučajnost, mislim, dešava se. Upravo zato je možda previše stroga kazna. Upravo zbog toga. I to je Novak Đoković, i kada smo pričali o onim dešavanjima posle Adria Tura, baš sam ja rekla, nekako svaki njegov potez, svaka njegova reč ima mnogo veći odjek, mnogo veća reakcija ljudi na to nego nekog, da kažem. Pa ovakva slična situacija je bila prije jedno 10 dana u Cincinnatiju. Jedan slovenački teniser je isto lopticom pogodio kamerman na kom se izvinio i meč je nastavljen. A kad je Novak Đoković u pitanju, eto, završilo se kako se završilo. Idemo dalje, mislim, to je Novak. Ja ne sumnjam da će već na sledećem nekom turniru pokazati da su napravili veliku meč. Da, to sigurno. Evo, kad već pričamo o tenisu, iz večernjih novosti naslov, Kiki i Timea izbačene, Kristina Mladenović i Timea Babaš primorane da ostanu u izolaciji u balonu US Open-a. Dakle, jedan pozitivan test na virus korona izazvao je niz neprijatnosti u njujorškom balonu. Šampionke Melburna Kristina Mladenović i Timea Babaš izbačene su sa US Open-a zbog toga što je Kiki bila u kontaktu sa zaraženim sunarodnikom Beno Perom. Pa to je samo ono dokaz da koliko god da su, ja kažem, oni izolovani i kako zovu taj njujorški balon i nemaju kontakt, da jednostavno izgleda da je situacija takva da ne može 100% da se garantuje. I pred sam početak US Open-a pojavila se vest da je Benoit Paire zaražen. Neki teniseri u muškoj konkurenciji od Francuza su se povukli. Dame su ostale, ali eto, ispostavilo se da je Mladenovićeva bila u kontaktu sa njim i jednostavno pravila su takva. To je nešto što se moglo očekivati i jednostavno ne mogu oni toliko da se izoluju. Koliko god da svi hvale kako je to uopšte tamo osmišljeno, imamo situaciju u Orlandu gde se igra NBA liga, isto je
tako neki, da kažem, princip tog balona ili mehura, kako zovu, ali jednostavno ceo svet je pogođen tom pandemijom. Da, tako niko da, nije ni zaštićen. Niko nije zaštićen i naravno da nigde ne postoji namera. Niko od njih, ja pretpostavljam, to su sportisti, oni su izuzetno odgovorni, ali eto, jednostavno situacija je takva kako je. Dobro je što su na vreme, da kažem, primetili, pa eto, da, su, da se nije još neko zarazio. Pre nego što pređemo na NBA koji si ti već spomenula, da vidimo što ima novo u domaćoj odbojci. Spremni za odbranu sva tri trofeje, odbojkaši Vojvodine NSM-e, bez greške u pripremnom periodu. Ostalo je još nedelju dana do početka nove sezone i odbojkaši Vojvodine kažu da su spremni, a Zbiljić kaže da tempiraju formu za Ligu šampiona. Šta možemo da očekujemo od naše Vojvodine? Pa evo, imali smo sad proteklog vikenda Memorial Velikana. To je poslednji turnir koji je Vojvodina osvojila i odbranila trofej. I negdje tada u razgovoru sa sportskim direktorom Slobodanom Boškanom, on je rekao da imaju velike ambicije kao i prethodnih godina opravdano. Naravno, ta domaća liga je negde uvek prioritet. Zašto da ne i neki malo bolji rezultat u Ligi šampiona? Tako da trajala je dugo ta pauza, ali sa sreće imali su oni te pripremne turnire i ono što su pokazali, imaju sasvim dovoljno razloga da veruju da će i ova godina, ova sezona biti uspešna. Ono što je on naglasio, sad biće teško igračima da se prilagode. Bitno je samo da sve teče po planu i da oni svi ostanu zdravi. I ono što je najbitnije, negde da se i ta publika vrati na tribine, jer ipak sport se igra i sve te utakmice zbog publike. Malo je to tako čudno kada nema navijača. Ali u svakom slučaju, prema onome što su pokazali u ovom pripremnom periodu, njihove ambicije su sasvim opravdane. Tako da verujemo da ćemo i na Spensu imati priliku da gledamo dobre utakmice. Novosadska publika je zaista divna. Jeste, pogotovo što odbojkaši Vojvodine su nas navikli na dobre rezultate svih ovih prethodnih godina. Tako da i u novoj sezoni, eto samo negde želja svih nas je da se što pre ta situacija stabilizuje, da se vrati publika na tribine, pa svakako da će igračima biti mnogo lakše. Sigurno. I naravno veća motivacija. Evo da izvedemo još jedan naslov. Jokić utišao kritičare, pišu Večernje novosti. Denver savladao Clippers 110-101 i izjednačio u polufinalu. Nuggetsi napravili ključnu prednost u prvih 12 minuta. Eto, kako ti to komentarišeš? Evo, kažu, udarac je uzvraćen. Pa dobro, Clippersi su svakako bili favorizovani i poveli su. Oni su favoriti u toj seriji. Naravno, inače, naravno. Ali baš kao što su napisali, Jokić je ućutkao. Pa to je taj neki tandem koji dobro funkcioniše, Jamal Murray i Nikola Jokić. Eto, izjednačili su u toj seriji. Ja verujem da će mnogi od nas noćas ostati budni da isprate tu treću utakmicu. Pa dobro, Jokić svakako ceo ovaj play-off sasvim korektno igra i više od toga. I onda ako se pojavi neka njegova slabija partija, to je obično onako povod da se neko od tih kritičara javi i da kaže nešto. Međutim, kada bi izvukli sve te statistike, on stvarno fenomenalno igra. Jeste, on je tokom cijelog play-offa zaista odličan. Jedino Mari se možda malo više istakao u prvoj seriji jer je imao fantastične rezultate. Ono preko 50 poena na dve utakmice, na trećoj isto nešto blizu te cifre. I sad očekivalo se možda da će malo jače da uđe u duel sa Clippersima, ali to se nije dogodilo u prvoj utakmici. Ali su u ovoj drugoj skroz okrenuli i što kažu, u prvoj utakmici, u prvoj četvrtini su skroz izdominirali. U nastavku nije bilo baš tako, ali su uspjeli da sačuvaju prednost. Pa oni su u prvoj rundi doigravanja pokazali da mogu da se vrate u život. 3-1 su gubili od Utah. I to je tek 13. ekipa koja je to uspjela u NBA. Jeste, znači 3-1 su gubili i uspjeli su da se vrate i pobede. Tako da vidjet ćemo večeras. Ono što ja stalno naglašavam, zašto NBA je toliko zanimljiv, zato što do samog kraja sve je neizvesno. Jesu Clippersi favoriti, jesu možda i bolja ekipa, ali evo, vidjet ćemo do samog kraja kako će to biti. Nama je Denver nekako, da kažem, svima prirastao srcu upravo zbog Nikole Jokića. On je konstantan, on dobro igra. Tako da vidjet ćemo u svakom slučaju. Ta košarka u Americi upravo zbog toga je interesantna. Totalno je drugačija, da kažem, od evropske košarke. Da, bilo bi lepo kad bi poveli večeras, ali vidjet ćemo. Pa, nadamo se. Nadamo se tome. A Borković, Dušan Borković je šampion Istočne Evrope. Naš automobilista zabeležio 6. uzastopnu pobedu. Nekako dominira od starta ovog šampionata. O tome pišu i Večernje novosti i kaže neprikosnoven Dušan Borković na postolju. 6 trka, 6 pobeda. Šta dodati? Prvi je u generalnom plasmanu. On je titulu obezbedio. Ako se ne varam, juče je čak za 8 sekundi bio brži od drugoplasiranog.
Ako ništa ostalo, eto još ti... Još ta jedna trka da na Hungaroringu da se završi. Borković, mislim, tu je sad komentarisati nešto. On je naš najbolji automobilista i stvarno ova sezona mu je odlična. Šest trka, šest pobjeda. Ne bih stvarno imala šta da dodam, osim eto, apsolutna dominacija na tom, da kažem, prvenstvu Istočne Evrope, tako da vidjet ćemo, ispratit ćemo do kraja. Ja verujem da će, on je rekao, eto sve ovo do kraja što bude vozio, to je za njegove fanove još više da ih obraduje, tako da nas je obradovao. U svakom slučaju, ne sumnjam da će u nekom narednom periodu opet biti gost Jutarnjeg programa, pa će i on malo da, više pričati. Da, bio je posle prvog vikenda i yes. Zaista rekao je da mu je to cilj, yes. Ali onako on to skromno ističe, naravno, kao yes. Pravi sportista. Naravno, da, evo kaže, svakako obećavam svojim navijačima da će se i na Hungaroringu čuti samo srpska himna. To, pa mislim, stvarno, eto, prosto nevjerovatno na šest trka, šest pobjeda i on je baš dosta ispred drugoplasiranog, tako da sve čestitke, stvarno, nemam šta drugo da dodam. Tako jeste, je. Jeste. Piše dnevnik i o Formuli 1, na čuvenoj stazi u Monci vožena trka, senzacionalna pobjeda Gaslija, vozača Alfa Taurija, Pierre Gasly, pobednik je trke za veliku nagradu Italije na čuvenoj stazi u Monci. Tako tekst počinje dnevnik. Kakva je situacija u Formuli 1? U Formuli 1, pa evo do juče, apsolutna dominacija Mercedesa. Međutim, eto zašto su interesantni ti automoto sportovi, zato što u nekom momentu, da kažem, iskoči neki outsider. Da. U stazu Monci zovu Ferarijevom stazom. Oni imaju tu, da, bili su dominantni. Međutim, ove sezone apsolutno nije tako. Svi smo negde mislili, mislim, baš prošli put kada sam bila gost i kada smo pričali o tome, negde sam i ja rekla, pa formuli ništa novo, Hamilton prvi, Bottas drugi i onda jučerašnja trka totalno drugačija. U svakom slučaju, treba takve stvari da se dešavaju, da to postane malo interesantnije. Daleko je to od neke sad mogućnosti da oni ugroze to prvo mesto, jer na šest trka pet pobjeda, pardon, na sedam trka pet pobjeda Mercedesa, tako da ali upravo takve neki događaj pogotovo na stazi u Monci, koja je, tako da kažem, kultna i posebna po svemu što se dešavalo, i onda kad se pojavi neko tako, neki outsider i pobedi, to je ono što je zanimljivo i mislim da zbog toga ljudi upravo i prate automotosport. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Bilo bi lepo da i na nekoj drugoj trci neki novi vozač iskoči. Da ne bude sve u znaku Mercedesa. Jeste. Zašto da ne? Bilo bi lepo. Lepo je kada u sportu postoji neka neizvesnost. Upravo, zato i pratimo. Mnogo ti hvala na svim informacijama iz sveta sporta. Zaista nam je prijatno s tobom da pratimo o tome. Hvala i vama na pozivu.